Prođe, dolazi, cveće se budi, ptičice pevaju, raduju se ljudi. Sunce nas greje, trava je zelena, Uskrs nam stiže, radost je spremna. U korpi šarena jaja stoje, crveno, plavo, žuto sve boje. Sa mamom bojimo, svi se smejemo, najlepše jaje zajedno pravimo. Pogača topla, baka se smeška, deka nas zove. Zajedno sedimo, srce se širi, Uskrs nas spaja, ljubav se širi. U dvorištu vatra, tiho pucketa, prase se peče, cela kuća cveta. Ili jagnje miriše dok se okreće. Uskrs je vreme igre i smeha, radosti, nade i mirnog smeha. Zato tiho šapni hvala ti danu i čuvaj ljubav u srcu svom. Srećan Uskrs svakom domu, uz reči stare pozdravljaju se.